Sad. Sad će vas tako brzo da ja ću da patnem tu, u taj vlak. Gledaj. Nemoj da patneš na vrata. Probaj vidi koje vlak ću da patnem. Evo, čekaj da vidimo ta vrata. O, daleko je bre. Nemoj jako brzo. Evo, sad ću. Nemoj brzo. Bravo, Slavko. Šta više to vladi? Ne znam. Ja iz vladi. Sanja, sanje. Ne, pa dobro, ne, nisi bila se, nisi bili se sina. Eko da, bili su da vidimo spomeni. Tako da to ću da pitam. A kad ti pita ovdje, ne znamo kaži. E, to je bilo, bre, super. To je to, a? Pa da. Pa da.